politički ali te razvlače oni. Imali smo i ovdje recimo neke srpske goste koji su pričali o protiv Vučića. Bio je Teša Tešanović iz Balkan Info i on je rekao mi su zajebavali jer Vučić peder. I onda je bilo nekakva zebancija, onda je bilo na kuriru, preći na naslovnici, Teša došao u Hrvatsku i olajava kao Vučića, znaš, vamo tamo. Ja ne znam, kada te kurir, ono, znaš, ili nekako drugi mediji da te rastavljaju, znaš. Ja i da sam gledao... Još kurir, koliko sam skužio liberala naspram Informera ili slično, znaš. Da, ja i da je Tešanović olajavo Vučića ovdje u vašem podcastu, ja to ne bih znao, čak i da sam video, jer ja ništa ne razumijem njega šta priča. Tešanović. Stari moj, najjači. On bi trebalo jednom samo da hrakne onako jako i da ispljune to što ima i da normalno nastavi da govori dalje u životu i karijeri, ali nikako da se to desi. Ne voliš Tešu? Ma nije da ga ne volim, nego mi samo mi je smešan. Teša legenda, stari moj. U Jordanu je rekao da gledaju podcast Inkubator u Jordanu. Evo, stvarno? Pozdrav Teši, da. Bio je tu on 2-3 puta, da. Bilo dosta u biti. Svi su bili osim tebe i Ivana Ivanovića, evo, njega ćemo isto... Trebalo bi. I nije bio Milomir. Ali ja Miromila Marića ne razumijem, recimo. Dosta, ne razumijem samog sebe, da disclaimer automatski. Ali Milomir Marić, gledao sam te neke njegove, ono kao zove, to je recimo fenomen koji sam pričao baš sa Tešom. Kako su u Hrvatskoj, recimo, nema šanse da bi ja doveo nekakvog takvog tipa Kristijan Golubović ili slično i da bi on pričao otvoreno. Jel, nekog takvog, ajmo reći, taj profil gosta. A to je deseci ljudi koji su se vrtili, recimo ja sam gledao koji još kad sam bio mlađi, vidimo se u Čitulji, ono, YouTube fenomen. Svi smo gledali. Pa da, i onda recimo takvi ljudi kod nas jednostavno ne bi htjeli istupiti u medijima, a kod vas su reality zvijezde. Pa dobro, Kristijan je specifičan zato što je on jedan estradni kriminalac, kako da kažem. On je već godinama više estradni nego što je kriminalac, reality. Ličnost, mislim, on mi je zabavan, recimo, Kristijan mi je zabavan zato što je nekako, baš je, često greši u nekim rečima koje govori, želi da ispadne pametan, ali mislim da je, šta je znam, ne nervira me, ajde to da kažem, meni je već kompliment da dam nekom kad kažem ne nervira me, eto, Kristijan me ne nervira, a Marić me nervira zato što znam da Kristijan ne može više. I ne može bolje od toga. To je vrhunac njegove pojavnosti. Ali Milomir Marić može mnogo bolje i on zna. I on je nekada zaista bio dobar novinar. Ali je odluka, kao što imaš onu crvenu i plavu pilulu u Matrixu, pa hoćeš bajku ili hoćeš da vidiš šta je zapravo svet. On je odabrao svoju pilulu, progutao je i tom odlukom je nastavio da guta i dalje. I guta i sviđa mu se to gutanje i uživa. Dakle, odlučio je da se odrekne profesije novinarstva i da postane PR, recimo, vladajuće stranke. Zbog svojih lukrativnih, dakle, materijalnih ličnih interesa. Što je opet legitimno, ali dozvoli da mene to nervira. Imam prava da me nervira jer se slučajno bavimo istim poslom. Imam prava da me nervira kad vidim da neko izdao profesiju i to ću i reći na svoj način. Mislim, ako sam ja izdao, neka se to kaže, ali nekako mislim da još uvijek nisam. Možda nisam dobio samo dobru ponudu koju je dobio Marić. možda ja jednog dana poznam, a kako ti, Ratko, jeli, šta misliš ova opozicija, ovaj Đilas što je pokrao te pare hrvatske, ako ima neki hrvatski Đilas, jel? Kako on može to da radi? Da su svi krali, znači, koja će debiti.